Thank you.
Ajde, osim ću samo uvijek ispušku, pa da ispušku ne čuvaš. Možda pa je dobro.
Treba. Treba njemu tri. Thank you.
Thank you.
završili. Završili? Kad bi mi šli od... Thank you.
ovo je baš popak. A sve je sliku, i ovo što sam vidjela, ovo je gore. No.
porta luce. Mi leggiamo se smetti. Loro non ci parlano. Quindi si può Otvorili su sad i tribinu. Sad će tribina nekako palo se.
tvoji pa da...
Đuđuna koja bi takođe sigurno poznajete sa TV ekrana kao lice, njegovu muziku, njegove tekstove i večeras nam je zadovoljstvo da ugostimo ovako jedan prijatelj i sada, a i u budući nam se, kao što sam već rekao, ove godine smo pokušali da pozovem ljude iz čijih dela malo izvire ta poetika stripa i mi ćemo pored likih dela, tako kažem ljudima, pričati malo o stripu i o njegovim dodirnim kontaktima sa stripom. Pitam kako ti se, duši vi ste sad došli ovako malo u noć, ali kako ti se čini za njeni, ti nisi prvi put ovdje, ali imaš neki malo kao prvi vizik. Ovo su radne njusijane gradka, tako da meni je prijatno dođe u London, ima neku svoju posebnu atmosferu i nema one neke južnjeve gumbulače kao što ima u Beogradu. Mislim, gumbulače se u saobraće ovdje, prosto nema puno saobraće i onda su to prijatni. Ja bih počeo to u Beogradu sad kad smo se pre nekoliko dana videli, vrlo zanimljivo to taj drugi kontakt sa stripom i ti si to zapamtio i mene to uvijek zanima ljudi koji se bavaju ovakve stvari. Kako se počeo da čitaš i šta je strip? Da, ja sam strip stvarno zavolao baš od najranijih tog perioda čim sam dobio par tih nekih prvih možda politike i zabavnih interesantnog stresa, prvo što mi je došlo do ruka, nisam čak znao dobro ni da čitam pre osnovne škole, ali sam počeo da gledam te slike i polako sam počeo da učim i slova, tako da sam ja zapravo pre škole uspio preko stripa da naučim da čitam, jer me je to zanimalo i znao sam da čitam odmah čim sam došao u školu. Jako dobro, a to je bukvalno zahvaljujući stripu. Moj otac koji je bio profesor književnosti i me je tamo pitao da ću čitam toliko stripova, jer kao to nije dobro za nekog ko bi trebao da budeš akademski građanin. Sam se ja izražavao u smislu bum, tras, bum, bum, ovoga, onoga, i to mi je bilo nekako u redu. Otvorio sam ta neka strip logika i mi je to bilo normalno, tako da tek kasnije sam počeo čitam knjige, mnogo kasnije, ali uopće sam kasnije čitam i knjige, ali strip sam dugo godina čitao i dan danas, čitam čak sam u zadnjih možda 7-8 godina počeo da kupujem ove strip albume, svih tih stripova koje sam naročito volao, od ne znam, Gotta Maltese, pa do ne znam, kod Bejna ili Čepenu, strip cetača, da prosto ih imam. Tako da, stripovi su kod mene domaća stvar kao i knjige, tako da tu ne ili muzika, mislim. Možeš malo da izpričaš šta je dožbe te žene koja ti dala stripovi u Čaprici? To je bilo zgodno, da, pošto sam ja živio u centru Beograda i tu gde je doma omladina i tu odmah levo bilo jedan kiosk sa novinama, sa stripovima i onda čim sam bio 7-8-9 godina, koliko ja sam toj ženi koja je radila kupovao ujutru doručak, burek, da god mi je dao kifle, lubrižnje peka i onda bi ona meni dao da uzmem 2-3 stripa, da prelistam, pročitam kući, pa da je sutra ujutru tako čistom i vratim. Onda sam ja to godinom radio, 4-5 godina sam svaki dan uzimao stripove, to sve što izađe joj uzmem, pa je poslije vratim, a što mi se naročito dopadne, to čak kupim, sad ću recimo Alan Fordove se volio, sam ih imao put. Ali sreće se kako se seli sa tog mesta ili neko drugo, bilo mi najstrašnije kad smo bacili jednu celu ovakvu ogromnu kantu prepuno stripova, ti koje sam volio prosto nekako nisu teli da ih prebacili. Ali ja bih i prebacio, ali sad ne žao, to je bilo samo blago, da sam znam da su u toj pameti nikad to ne bih bacio, ali dobro. A tvoj otac, kada pomenuo si ga, osjeća da bi bilo prosto književnosti, ali
најмоментности како тај артист или цирконски неки моменти кон годинама везло да би градио таку една тачку, јас сум гледал како на тај жонгор цел дан врти оние улице или на едно стадион, тоа то, просто една одина ако уметничка акција. Да, интересантно е гледати тоа уживо, како јас кога сум био мали, кога сум могол да видам како тај мадјанчето тоа ради и сваста нешто што кога извлачи ја жена из ковчега и веќе шта преполови. Мислим, тоа се дело на ровато, у ствари су две, нема ли знаки. Мислим, тоа е све намештено да бъде интересантно, така да е, да е мене тоа било интересантно. А после, ти циркуси, продати су били прескупи, посебно животини су били прескупи. Јо ми една неки новина, како и слику да са мајком ако држи неки лавиће мале, ако се тек родили, ја сечу ту да се мало лава у руку, али што сладки по мачки голи, тако да је то било, било интересантно, то цело је бро тир фосту мало мало се возио, имамо на паркојну, то сам већ, то је већ младост. Ali ta zabava je mene uvek obeležila u smislu taj detinjstvo od cirkusa, pa onda sam 80-ih već kad sam postao, ono se kaže, tinejdžer i sve dalje, onda se je došao taj novi talas i sve to je razmišljio, imam te zabave, žutke, to je bilo permanentno neke zabave, nešto se dešavalo tako veselo po gradu. To je drugi period, treći period me obeležio, bio sam uvijek zabave u Gliču, 15 godina, znači bavio sam se zgradom, kulturom, pop kulturom i tim stvarima. Tako da iz zabave od stvari nikad nisam puno ne izašao. Tek sad u ovim godinama kad sam malo stariji imam tamo dovoljno u svoj sad mi je zabava da se sećam što je kad toga. A kako je to neko prebudjevanje tog nekog, ajde da kažem, kompleksa Peter Pana, umetnici obično mi ostanemo onako deca i da se do poznih godina do kraja života. Da li sad neko to došlo u cilju sredstva? Ti si ukaži da ovo, da. Ušao bi i odno sutra, da ima neki aktor. Nisi ti mogu ovo pogledati, da. To me niš ja neko da ne. Sjeti što ovim cirkus, nego čak i pozorište koje sam studirao sam dramaturgiju i pozorište i gledam se predstavu. Ja sam baš multimedijalni, ali izuzetno likovni stvari, to je da nisam nikad radio, znači sve multimedija, volim koje su vezane za pisanje ili za film ili za bilo što tako ovo sve, ali za likovno te stvari nisam neki talent, pa se tu nisam naravno nikada ne trudio da bude. Ali cirkus je jedan od vrhunaca pozorišne umetnosti meni, cirkus baš ozbiljna predstava, to da ta pretratačka je komplikovana maksimalno, neko ljudi misle da je to prosto, ono, kad izvedete ono tačku od 5 minuta, to treba, pa onaj klovan kad igra tamo, ne znam šta, sa svojim drugarom, to je isto uvežbano do perfekcije. I tu, mislim, ima dosta sličnosti s klasičnim teatrom, mislim, sve to povezano, hor, muzička, ovo, kako se zove, jedinica koja sinhrono funkcioniše sa tim klovnovima ili voditeljem ili sa izvođačima, mislim, sve se to takođe povezuje kao što se povezuje i klasično pozorište. Tako da nema tu neke razlike, nisam nikad baš pisao studiju o tome, ali bi mogu, mislim, da je sve. Ja sam možda htio da te pitam o tom nekom prožimanju te naše pop kulture, koje su ovde većine naklonjene i neke elitne kulture, i ti si mi onako čini, mislim, baš prava ličnost koja bi mogla to da... Ti si završio u stvari dva fakulteta... Kulturno, zato što sam bio pod jakim uticajem anglosaksonske kulture koja dominira svetom i zapravo je neka kao kako poznaka pop kulture, upravo ta neka američka, engleska i tako dalje. Ali zapravo pop kultura postoji u svim državama, uključujući i Srbiju. Popularna kultura je ono što je popularno u tom narodu, pa se pretvara u nekakvu vrednost. Znači,
interesantna, ali mislim da je kod nas najbolji period popularne kulture bio period Novog Talasa 80. i početak možda 90. kad je još to malo trebalo, onda je Novi Talas trebalo svega 3-4 godine, početkom 80. Da je tu bilo najinteresantnijih bendova, najinteresantnije muzike, od Idola preko Sava Krobata, Oasis Parketa, Ražmana do ovih koji su nam bili komšije, koji su bili odlični, Azra, Haustor, Filma, Prilio kazalište, svi ti bendovi su stvarno bili zanimljivi, Bultoš, Zavisovani, Levisol, Kedoni, mislim, sjajni bendovi, čak je taj jedan period u Sarajevskom tom rock'n'rollu meni bio interesantan, onako, artistički kod nekih bendova, da su oni nekako uspjeli da se uklopi u taj turbo folk kulturu i onda ja zapravo taj sarajevsku pop muziku i njihovu školu nisam nikada previše baš obožavao. Možda, eto, volao sam po neke pesme na frekvenciji, ali ovo sve posle što je tamo izašlo mi je bilo malo ovaj, previše za moj ukus. Da, nije mi se baš sviđalo. Kako ste ta tvoja prva, ne prva grupa, ali ono javnost, heroji i tako, kako ste došli ekipa s akademije? Pa mi je ovo što su skupili negde 84. Evo sad, uskoro nam izlazi, sad u toku izlazi taj 40 godina heroja novi CD. Tako što je Novi Talas iz Polako bio na ložu. Ja sam se završio, to kako se raspali i dole, onda se to izvršilo, posto ga nije bilo nekih plus zanimljivih grupa. Bilo je tako sporadičnih bendova, mi smo 84. nastali, 85. sam imao već prve svirke s herojima, ali sam ja te prvi band heroja, 84. napravio kao pozorišnu grupu, meni je bio više da predstavo, to smo neki drugi alternativne, pa je muzika bio samo mali deo tih predstava, ali posle sam počeo da komponujem pravim pesme koje su za ceo band, pa je postalo to interesantno, pa smo
obeležili 90-te bar za mene, za tu neku moju ekipu, mi smo stalno svirali i napravili taj manifest tropikalizma i razne neke umetničke akcije. Oni još bogatiji, želimo da će još bogatiji s umetničkim akcijama od heroja, ali prosto ja nisam stigao da sve to pokažem, ali ću verovatno za par godina napraviti i o tome neki album, neki nešto da se to zabere. Jer to kad ljudi vide na jedno mesto, onda vidu da je to bilo živo, da je toga bilo dosta. Želimo naći su sredes 5. 6. pa do dan danas živi visiramo svake godine po 20 koncerta. Ja to sam ne objavljujem, ali ove godine smo svirali, sad smo svirali Divce, Inđiju, Pančevo, neke gradove, tu mislim svake godine sviramo, nego prosto to je jedan deo, kako bi rekao, tog posla što, mislim, ljudi znaju kad sam prvi veliki koncert, ali kad se oko bi manje prave u klubovima po ranu scenariju, ali ja to jako volim, mislim, nisam to nikad prestao. A sad sam rekao obnovio heroje band, pa smo se svi skupili i sad ćemo svirati već u tom prvu svirku, to malo da se ljudi podsete i bit će to interesantno. Jer želimo da tih 4 godina heroja, pa za 3 godine mi dolazi 4 godine, što ima naravno, onda ću to tim jubilejima nešto dureti. Jer to lepo da se to podsjeti, jer ljudi, to sam u stvari mislio da bude glavna tema ove diskusije kad smo se dogovarali, da je taj stari period do 2000-te zapravo bio još uvijek period tog analognog pogleda na svet, kad digitalna kultura nije toliko počela da dominira. Ja zapravo 2000-te pa nadalje nisam želeo uopšte da idem u digitalni svet, nisam prilagodio bend tom svetu, nemam Facebook nalogije, nemam Instagrama, nemam društvene mreže, ne postoji nikakav način da doprem do mlade publike, jer ja to neću. Ja mislim da su oni jako ograničeni tim virtualnim svetom i da je to pošast za njih i da je to loš. Ja mislim da oni ne razumeju svet u kom sam ja živio, niti ja razumem svet u kom me oni žive i to je tako. Prosto, ako žele bolje, čitat će moje knjige jedan dan, pa će možda shvatiti šta je bilo u onom prethodnom svetu zanimljivo. A ova digitalna kultura, ona razbija pažnju ljudi, jednostavno. Pažnju postojnost je tako da oni ne mogu, ovo ne bi izdržali ovoliko priče. Da, da. Koju mi sad pričamo, ove bi otišli napolje i gledali telefon. Znači, oni su u pažnji samo trenutno i to pažnje teledirigovanih od struktura koje im to diriguju. To je strašnije još kad čovjek se malo dublje udubi i vidi šta im se radi. Meni bude žao, ali ja ne mogu tu mnogo ništa i mislim, želim samo stvari da im dam svoj primjer kao nešto drugačije, možda im se svidi nekom od njih pa se malo iščupaju toga. Ali, nažalost, činjenice govore drugačije, oni jednostavno žive potpuno druge svetove, oni muzika koju slušaju je potpuno drugačija i gotovo meni ne slušljiva, znači ono sve što je sad u trending listama, ja ne mogu slušam 2 minuta jer je to meni maksimalno glupo, a i zaista je glupo to kad nemam da se sluša sad, neće moći nije da 5 godina bi volao sve te koji sad prave te pesme da to slušaju kad budu stari, kad budu napuni 60, 30 te pesme, uzmu puste ili probaju da ih preslušaju samo, ono, verujem da neće teti ni to. Prosto, to je baš glupa muzika, to je muzika trepi pesmi koja je jednostavno odraz vremena, odnos njihovih frustracija, odnos njihovih uglavnom nesposobnosti da shvate prave neke realnosti, onda žive u virtualnim filmu, misle da je... Mislim, oni zarade po neku paru, to se je virtualno, to se je ono... Mislim, nema nam mnogo izlaza, ako im se su nažalost u problemu je da koliko im se to servira i na to im se servira mnogo stvari. Dobro, ali servira im se i muzika koja je postala i napravljena. To jeste.
najpopularnije izvođače Taylor Swift, dobe sve najpopularnije Filerius, koji su, da bi bili model koji prikuplja kompletnu pažnju klinaca. Onda ima jedan srednji nivo koji se streamuje i zahvata još jedno par stotina popularnih bendova, do kojih naravno dotiču oni da pocaraju svim top listama. I to je takav, kako bi rekao, taj naštimovani algoritam, da sam
ti, da ti želju da stvaraš, da radiš to što. Za mene su priroda i kultura najinteresantnije stvari na planeti Zemlji. Priroda je samo po sebi čudo koje je besplatno. To me fascinira da je to besplatno. Kodeš u šumu, sve je besplatno. A bolje je dizajnirano od najdizajniranijih zamka ili kuće ili automobila. I mislim, to je spas. Mislim, zato ja nekako volim sa periodarnim da uđem u prirodu i volim u kulturu, pop kulturu, te stvari. To je nešto eto, što sam primetio. Ali mogu da povučiš neku paralelu, sad si nekako skrenuo temu na tu stranu. Kako smo mi možda našim roditeljima izgledali u tom tinejdžerskom periodu i kasnije malo sa tom muzikom, sa tim provokativnim tekstima kojima jazre i ostaje ne znam ja. A sad možda, eto, gledamo na te klince, Ali je... Jesmo mi, u odnosu na naše roditelje, znači li u odnosu na njihovu muziku, njihovu mladost ili to bi... 80-ih godina, u meni, ovim knjigama koje sam ja pisao, ja sam baš pisao o tom fenomenu. Ti si autor koji se dosta sklanio ezoteri i raznim oblicima ispoljavanja nekog drugog sveta u našoj stvarnosti, ali to su bili svetovi koji se istražuju u raznim okultnim tradicijama kroz istoriju čovečanstva i interesantno je to istraživati. To jeste virtualna realnost, ali je realnost koja je neka vrsta paralelna realnost. I onda gomila ti bendo iz 80-ih je volala da čita i te zanimljive knjige i Junga i Castanetu i sve te okultne čudne autore i tražila je iskustva tog tipa, psihodelije ili već nešto. Tražili su dodir sa drugim svetom. Svi moji su nam je pevao o tome, hoću da pređem na drugu stranu, mislim, sve to bilo. Oni nisu imali virtualnu kulturu, digitalno koje jeste druga stvarnost. To je čudesno što je ta virtualna kultura zapravo magična, magična struktura koja se daje se stvorena. I ona postoji. Kao kad bih ja sad mogao kao čarobnik da stvorim ovde belog slona koji se ovako materializuje, to bi bilo divno, ne to ne mogu, ali ova kultura virtualna to može da stvori u njihovom virtualnom svetu. A možda će u nekoj skoroj budućnosti kao u romanima ovih najboljih cyberpunk pisaca SF-a, možda će to i u Farnak i tako se bio kao sa Gibsona ili kod Filipa Dika, mislim to su neki simulakroni koji se mogu stvoriti digitalni hologrami čuda, mislim to je sve neki svet koji će vratno tek doći. To je zanimljivo, mislim ja to volim, to je bilo interesantno. Bilo, mislim, to sve zbivalo, mada bi bilo dosta šire. Da li smo mi napravili neku revoluciju u odnosu na generaciju naših roditelja, na muziku koju su oni slušali? Pa svi te generacije pre naše su bilo još romantičnije, još dubinskije, još bliže vezane sa starim svetom. Stari svet je imao ta svoja pravila, to je bilo pravilo porodice, pravilo oca, sina, oca, države, Boga, mislim, to su te kristalne strukture, stavu sve to koje su bile moćne, oni su držali prosto do prave prednosti i svoje postelo. A novi digitalni svet, on je potpuno amorfan, potpuno kaotičan, on je samo u nekim malim ostrvima, pažnji da se stalno putaju i lutaju, zato je ta virtualna kultura, virtualna stvarnost idealna, tamo može beskonačno se srpuje, beskonačno se luta. Ali ja ja cenim zapravo ovaj stari svet, jer sam iz njega iznikao, cenim sve ljude koji vole vrednosti starog sveta, a to su uglavnom tradicionalisti. I tradicionalni način razmišljanja za mene pravi način razmišljanja, a sve ovo je meni interesantno, ali ne bih baš da ga primenim u svom životu. Dobro, da se vratim malo na svi, ti si Đuri Gornari i Tom Gornari i ima veze sa Kostom Valdezijom i vrlo često se identifikuješ sa njima, možeš li nam kažeš kako je taj slik na tebe?
ezoterična crta koju pratim, kao i ja, mislim, on voli te sitne detalje koje na nešto podsjećaš. I to mi je ta oznaka i drugo, ja volim taj, kako kaže se to, svetski pristup, to je pristup gde taj ima ide kroz ceo svet. Pa ovo je stvarno taj trend da ona tu mogućnost da mi možemo da surfujemo po celom svetu, čak ne moramo već se ni da putujemo, ne mogu se da kao moj sin Jan koja to može bila da odputujemo na Maldive, samo da kliknemo na Google Earth ili već neki, siđeš dola pa vidiš da je tamo ove, ali mislim da je to jako, naravno, putovati, ali sad mislim da ovaj svet suviše, kako bi rekao, opasno. Ne bih baš volao, mislim, gdje god bi ja sad volao da putujem, ne bih baš volao da putujem bez pare, da bi bilo vrlo opasno, ako sa parama pa nekako iz distance da to gleda, čak bi bilo dobro, ali to onda nije avantura. Pa evo ću ja volao da trijeve ili na Venezuelu i da vidim, to me zanima, ali tamo bi me odmah opljačko reći, mi si išao na stanicu, da došli neki crnat i sve bi bilo. Moja mašta i dalje
kao muzičara, kao pisara. Da, kao Đura Mora, ali me znaju najviše iz kao to Đura Mora, kao najviše kao neki vesela muzika, tako nešto. Mnogo manje ljudi zna za moje balade, za albume sa šansonama i tako. Ja to kažem sve to otprilike kako kad bi za Balaševića sad svi znali po pesmi u razliku te ljubim, a ne bi zanimarali bi se oni imaju druga, a ne se ima i naravno... E to malo bude neko kontra produktiv uz umetnih kada sam isto Federico da svi znaju kao Superman, a oni bi bio... Pa da, dobro, to je uobičajeno, da se ljudi vežu. Zato meni ništa ne fali, jer kako stari mi što više ovih radova svojih izbacima sam zadovoljnije, znam da sam ostaju više tog nekog svog dela za neku potencijalnu dalju publiku, a mnogi vole, pa što se tiče muzike, mnogi ljudi to vole. U Beogradu ja kad pravim koncerte, tu bude dovoljno tih fanova da meni bude drago da bih puno sala koje peva, mislim, znam da svi to vole. Ali ja ne volim da putujem puno, doću na put do Zrenjanina, to mi je nekako. Yeah.
dva meseca prosim, rekao sam da ćemo morati da uredimo knjigu, da dam prim s tobom knjigu ko se čovu da uredim, da dođe do dva dana pričamo, ja s njim ja ću da uredim analizu tvoj, ono, tvoj karijera i da, volo mi to mi interesantno. On kaže, ne mogu, ne znam, to sam, kaže, da to ne mogu. I on rekao, pa dobro, znači da je ovo tu sam, rekao, nema problema. A inače, meni jednom se javio, rekao, kao, ja imam tvoj roman u London, jer to mi je da dajem ljenik romana. Potpuno bio fascinan, da moramo te čitati romana, ali dajmo se baš to pogleda, zašto mislim. Pa bez to, interesantno, ali odbladi se mi to je bio. Da. I on je tu drugačiji, kao, mislim. Ali svi su oni interesantni, za svakog ima neka neobična, neobična priča, mislim. Da, ono se ja setio sto stvari iz toga. Sećam, imam slažno. Da više ljude ne bi ovi gnjavili, vjerojatno mi je već dobro. Ako ima neko pitanje... Da, da, ja se hvalim sad i onako običajno ovaj publika pita. Korta Maltežerna ja povezujem sa kompozicijom Haustora Skrivena iz lažnih imena. Tako je, to je ovaj... To mi je ta atmosfera, mi je ono neprikosnoveno za... recimo, Igor Korda je uradio stripove na stihove Malčika, Krokodili dolaze i ona se budi. E sad, hteo sam da čujem vaš izbor povezanosti i kompozicija sa strip junacima. Pa to što radi da Korda je to meni bilo fenomenalno, on je stvarno baš ovako rekao. Bilo tu još nekoliko liste koje mislim da je jedno desetak ga napravio na stigule. Ste bili djevojčice. Jeste, bilo je zapravo taj sjedan. A vi ste se otio od Bore Čorka. Jeste, zapravo. Bilo je još nekih, nekoliko sjeća se. Ja sam skoro nešto pre dve godine otišao u Narodnu biblioteku. Mi je trebalo za neku studiju. Ja sam 5 dana čitao sve po boksu, stare, sve polete stare, iz tih godina 79. do 83. jer sam teo da vidim šta je sve ono tala su bilo. I onda sam vidio te stripove u poletu, ove kote, tu su bili. Bili su i oni koji imaju više, da, mislim, teo sam da slikam. Ali to, ove, mislim, neke sve ono stvari koje su ne trebali, to sam fotokopirao, nešto vezano za idola kojima sam pisao, eto, da ovi, ali hoću da kažem da to ne mogu samo tako da ti odgovorim, to ti kompleksno baš bi. Jeste. A evo, recimo ga, nešto vezano za početke heroja. Evo, recimo, interesantno je da, evo, Rinde Čorba, prvi koncert, u prva tri i četiri koncerta održano su ima na Elemir, Cvepaja, Andanja, pazite, Bajaga sa Glogovim kolcem, opet prvi koncert u Banatu izvrši. Dakle, taj početak 80-ih... Ja da ću ti reći, mogu ja sam bio prvuta doma u mladine i tu se šu u filmski klub, to mi je bilo omiljeno mesto gde sam tako zanimljen za sve. Ovi, tu i Orce Ivanović, ovi, mislim da je pokojni, ovi, da držao je tu školu, to je bilo stvarno interesantno. I tu su razni muzičari verbali. A Bajaga je došao sa Svetom Pankerom, koji je prvi Panker u Beogradu, kod mene preko puta u stanu i došli su kao, jer Srle mene znao pa je kao, znao da imam neke duhovite pesme, on je upoznao Bajaga i kaže, ima Bajaga, ovaj, moj drugar ima neke smešne pesme. Jer ovaj da čujem, ja da uzu Bajaga koji svira kvazi moda i tako neke pesme, koje nikad nije snimio pesme, prosto da je to bile smešne i odlično. Kvazi moda, dobro da su to ne, lopovi, ubijeti sami čovjek, gurno glitno, no to je možda bilo smešno, dobro pa ove, i onda je Bajaga tu dolazio jednu dva meseca, mi smo se družili, su imali pesme, ja mi imao na gitari, svako njih imao, tad je svako ko tebi dođe u gost, donese, u stvari da donese, zna da svira, pa mu ja dam moju gitaru, on svira meni, ja sviram njemu, i tako.
pre, kako je uopšte produkcija gramofonskih ploča objavila prvi album Buldožera, Pljunu istim oči, to mi je nepojmivo. Dakle, sa tako krutim urednicima, da je jedno vreme htjelo, ne znam, nije taj album perfektan. Nije PGP to objavio nego... Prvi, jeste, jeste. Pa je, što se otvara. Da, taj što se otvara, pa je bilo, bilo je, bio je problem sa, sa nekom slikom koja je, dakle, drugi tiraž je privatna izdavačka kuća Alta od ovog Dragi Pikovića. Objavila, ne znam, da li se nadje se tijelo. Nije Plus istini moć. Meni je to izuzetno drag, a izuzetno mi je, dakle, to mi je... Čekaj, kako se zanje prima kao... Sa stiglosti, ono, to je Slavko Furlan uradio ilustraciju. Meni je to najdraži, najdraža ilustracija što se tiče popularne rock muzike. Ono, kad je gledam, kao ovo... Mislim, da meni klopni albumas, na meni je modest, ali na mnogu setim da je to PGP. Mislim, da je PGP, da je kući Alta i Jelina. A kako prvi? Prvi je produkcija gramofonskih ploča, da je televizija Beograd. Da, i onda je bio problem sa tom, da ne znam da li smo fotografije i uopšte provokativni su bili tekstovi, stihovi u stvari. To je fantastičan album, taj Buldož je napravio kod mnogih od nas veliku želju da radimo nešto slično, kao što je tad bila serija Monty Python, pokleta koji to palo na svoj pravo vreme, jer je prosto u pilotu, jer je interesantno, tako nešto glasalo da napraviš to, jer to je, to su Buldože, zaista prvi na mene, niko nije, ja ne sjećam se da je neko bilo ko od pop, ovih junaka, da bi više dostavi trening na film, tako da se to iskorak, kao što je taj album, Pljuni i Tini, ovdje to je baš. Posle su izgledali neki drugi album, gde je bilo ono, meni je jako drago, ako su slobili večera se ovi izuzetno su duhoviti, da, odnosno tada ih imaju predsednje na funkcioni, ali bolje da je izuzetno sjajanje i u pričom, gde su take priče kao su na tom momentu, da on je bio baš pravi autor. U recu nije isto bio zanimljiv, on je bio mrzit, to su odlični likovi, mislim, ja volim njih. Dobro, bih od Slovenije pobjedili, pa Slovenije ne ima tradiciju avangarda, znači oni su odmeni avangardisti i uvek bili. U Sloveniji se avangarda ceni, što se recimo u Srbiji ništa ne ceni. Ja sam pisao namjerno zbog toga sam uzeo za magistarski rad utopijski elementi kod srpskih dramatičara između dva rata, da mi to bude magistarski rad, sam htio da pokažem da ovde bilo u Srbiji gomila avangardnih gradova koji su baš vredeli i bili vrlo bitni, razumiješ, jer srpska kultura ne pamti puno, ono, mislim, sve što je ono grad, ono je malo stavio sa strane, pa onda se posle 50 godina se neko seti, pa onda svi vrduje, što je ono baš, kao što sad, Zenitistijet, to je super vina, to je super, da, mislim, gomila ovih slavno veliki, Rasko Petrović, mislim, sad su svi ekstra, ekstra, to je prije 10-15 godina, niko nije znao ništa. Tom. Ali Slovenci su bili napredni u tome i držali su te avangardne tradicije i oni su bili stvarno super. Dobro i Hrvati, a meni je to sve, znači ja sam rođen u toj bivšoj Jugoslaviji, meni je to sve slična kultura, ja sam na tome odrastao, ja vam sad kažem, znači nije za hrvatsku kulturu, da nije deo moje kulture, mislim, na progreba ja sam ona kulturu, skažem, otvorenog duha i volao bi da to sve bude neka zajednička kultura i to mi je prirodno. Ako govoriš iz ti jezik, da će ta kultura bude slična. Mislim, to je za mene bar. Pa su se oni veoma trudili da se podele samo ubici gluposti i uvjernosti. Ali dobro. I Srbije, recimo, laboratorije zvuka. Pa dobro, to je stvar. Oni su baš pravi atrok i to, to su mi mi razvili. Oni su, mislim, jako značajni par albuma imali u Lovisti, u laboratoriju. I par tih hitova, mislim. Ja sva
za popu modernu, to sam rekao posle Dejde, to sve što je bilo 80-te, 90-te, tu ima fenomenalnih bendova, grupa, pojava. Ako neko još nešto ima, pa tamo nam razgovor i sad. Da, pa dobro, tu smo došli. A da se nije bilo dosta. Ne, sve pa je bilo sve zanimljivo. That.